Počela sa još v prvom razredu kad sam ja krenula za frizerku i bilo je sve onak super, samo nisam se baš našla u tome. Pošto smo frizerke, tu imaju svoj praktikum i stolar i uvijek sam znala se družiti s dečkima, laziti s njima, gledati kako oni delaju, ono malo sam ih pratila. I činilo mi se onak interesantno i zanimljivo kako su oni sve to delali, kako njima je to bilo onak super i uspjeli su se opuštati uz to onak. Rekao, zato ne bi ja probala onak. Vidim, frizerka mi ne ide, ne nalazi se k tome. Rekao, idem stolare i uspjela sam to biti pravo da se prebacim za stolarku. I išla sam polagat razliku predmeta, znači piše se hrpu ispita, kaj baš i nije previše lagano, ali s pomoć i podršku profesora da se, ali malo teže, tako da. Kad sam dolazila na dan otvorenih vrata, išla sam za frizerku, ali tu su se predstavljali stolari, pa su imali te izloške, tipa kako ove stolić ili neka, onak meni se dopada, onak, kak te male stvari, kak fora, onak, uvijek sam se zamišljala, onak, je mogla ja to, i kak bi to bilo, i kak bi ja to napravila, bi to bilo to, ne bi to bilo to, i ko idemo probati. I, tako, pošto sam se družila puno s stolarima, maturantima, pa kad su oni znali imeti praksu, a ja sam znala imeti zadnje 2 sata slobodna, onda su znali tu neke delati, pa sam ja znala radionicu upadati, pa njih to malo pomagati. Tako je uopće došla odluka da bi ja prešla za stolara. Predrasude da nema žena biti stolar. Nema to onak. Pa bilo je jako teško i sad sam se već malo lagano uklopila. Mada ima još uvijek onih malo predrasuda ženska stolarka, nema to. To mora biti muško, ali nije istina. Pa ima ponekad nekih stvari gdje stvarno treba muška ruka, tipa neke podići ili neka, ali ovak, ne. Ako bi bilo moguće, htjela bi ostati raditi tam gdje sam sad na praksi, jer mi je stvarno super radna sfera, super i sve. Ako je ne, htjela bi pokušati neke veće firme kao neki dizajner tog namješta ili tipa tak nekaj. Pa doma je bilo onak, mama govorila, najdi. Završi si, zaki si započela. Tata onak, on jak te to zanima, kad sam došla u školu isto je bilo par profesora, onak, cura stolarka, dok ostala je bila onak podrška i samo ne.